U organizaciji Okružnog saveza slepih u Kragujevcu će sutra biti održana radionica posvećena obrazovanju i osposobljavanju slepih i slabovidih učenika. Tim povodom gošća mozaika je Ana Radaković, sekretar Okružne organizacije Saveza slepih Kragujevac. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Šta je tema sutrašnje radionice? Tema sutrašnje radionice jeste upravo vezana za obrazovanje i to je oblast koja nam je nekako uvijek bolna tačka kada su u pitanju osobe sa invaliditetom, a opet i nešto na čemu neiscrpno i neizmjerno usmeravamo sve naše kapacitete kako bi učinili obrazovanje dostupnom svim slepim i slabovidim učenicima, ali i uopšte osobama sa invaliditetom. Ono što je značajno za sutrašnju radionicu jeste da je organizovana ovde kod nas u Kragujevcu sa početkom od 12 časova u skupštinskoj sali i da će obuhvatiti sve značajne teme koje se tiču obrazovanja i uopšte škole za decu oštećenog vida Veljko Ramadanović iz Zemuna. Upravo će oni i biti predavači na ovoj radionici. To su stručna lica iz tima škole koji imaju dugogodišnje iskustvo u radu sa decom koja imaju oštećen vid, tako da će oni svoje kapacitete od ove godine i moći da koriste kao resursni centar, što znači da će ih usmeravati ka radu na terenu, odnosno oni kao resursni centar, kao škola, moći će da pruži svu neophodnu podršku i pomoć svoj našoj slepoj i slabovidoj deci i uopšte deci koje su u inkluzivnom obrazovanju. Ono što jeste značajno jeste da ova škola postoji više od 105 godina i da se potreba uopšte za obrazovanjem slepih lica javila davno, znači pre više od 100 godina nakon Prvog svetskog rata, gde su zaista slepi, dosta je slepih vojnika izašlo iz tih ratova i koji su želeli da napreduju i da se obrazuju, tako da se ta potreba nastavila dalje i ka današnjici gde mi prosto funkcionišemo i gde mi imamo našu decu u sistemima obrazovanja. Od 2009. godine zakon nudi dve mogućnosti, odnosno da deca pohađaju specijalizovane škole koje su usmerene na obrazovanje osoba sa invaliditetom ili da deca pohađaju inkluzivno obrazovanje. Ono što mi neretko u praksi nailazimo jeste da se često govori kako je inkluzija iluzija ili da je inkluzija konfuzija. To je iz razloga zato što je zakon donešen od 2009. godine, ali se nisu stvorili posebni preduslovi da se on primenjuje u praksi. Što znači da je pružena mogućnost da se deca obrazuju u redovnim školama, sva deca koji imaju neku vrstu invaliditeta, ali nije obezbeđen stručni kadar, odnosno nisu stvoreni preduslovi samih udžbenika, nastavnih sredstava, pa i samih defektologa, tiflologa. To je ono što su same škole kao obavezu dobili da stvore sve moguće preduslove kako bi učenici, odnosno đaci sa invaliditetom mogli da pohađaju nesmetano nastavu. Mi kao organizacija slepih zaista nastojimo da usmerimo roditelje i uopšte decu koje se nalaze u dilemi kom sistemu obrazovanja pristupiti. Da li je rešenje za decu koje imaju neku vrstu invaliditeta bolje da pohađaju specijalizovane škole usmerene za obrazovanje lica sa invaliditetom ili pohađati inkluzivnu nastavu. To je jedno veliko pitanje na koje mi često nemamo odgovor, te roditelji sami na osnovu nekih svojih ličnih uverenja donose zaključke i upisuju dete u škole. Da li bi taj problem možda mogao da se nekako reši i šta bi bilo rešenje tog problema? Da li su to neki zakonski okviri ili možda nešto drugo? Svakako, što se tiče samog zakona, zakon je sjajno uređen u smislu da je sve na papiru idealno i onako kako bi zaista trebalo da se primenjuje u praksi. Kod nas samo manjka stručnih kadrova, odnosno defektologa, tiflologa ili uopšte specijalizovanih lica koji rade sa osobama sa invaliditetom. Jer neretko imamo nastavnike koji nisu naravno obučeni za Brajevo pismo kada se radi o slepoj deci, pa ni za znakovni jezik kada se radi o gluvoj i nagluvoj deci, tako da je to ono što našem tom obrazovnom sistemu predstavlja bolnu tačku. Što se tiče arhitektonskih barijera, škole uspešno rešavaju to iz svojih sredstava, izdvajaju sredstva, ali i kod drugih donatora gde zaista imamo pristupačnost u tom arhitektonskom smislu je na jednom, da kažem, zadovoljavajućem nivou, te da tu nemamo mnogo problema. Ono što
što se mi trudimo jeste da pružimo svu neophodnu podršku i pomoć gde god ima naše dece, odnosno slepe i slabovide dece, te zaista udžbenike, znači postoji jedan put koji je usmeren na samu nabavku udžbenika u formatima koji su dostupni slepim i slabovidim licima. To su u ovom slučaju dva formata, Brajevo pismo ili audio verzija. Dete samo bira da li će slušati audio udžbenik ili čitati udžbenik napisan na Brajevom pismu. Ono što je nama takođe važno jeste da se naša deca nauče Brajevo pismo i da budu opismenjena na Brajevom pismu i uopšte ta pismenost za slepog čoveka znači prozor u svet. I zaista je to nešto na čemu mi kontinuirano radimo, a ova škola koja dolazi sutra i koja će držati radionicu će zaista i zagovara takav jedan princip, znači da sva naša slepa i slabovida deca budu obučena na Brajevom pismu. Kome je namenjena sutrašnja radionica? Sutrašnja radionica namenjena je svima koji imaju bilo kakvih dodirnih tačaka sa decom sa invaliditetom, posebno sa slepom i slabovidom decom. Što znači da će sutrašnjoj radionici prisustvovati i pedagozi, i psiholozi, defektolozi, stručna osoblja kliničkog centra, domova zdravlja, roditelji dece, pa i sama deca, svi zainteresovani građani, predstavnici Centra za socijalni rad, predstavnici gradske uprave, škola, vrtića, čak i univerziteta. I to smo zaista dobili jako dobar odziv što se tiče same zainteresovanosti svih ovih profila za ovu radionicu koja će svakako biti od izuzetnog značaja. Ono što želim da skrenem pažnju jeste da je ovaj sistem obrazovanja i zakon uopšte usmeren ka podršci inkluzivnom obrazovanju osnovnom i srednjoškolskom, dok se na visoko obrazovnim ustanovama ostavilo negde praznog prostora da sami regulišu svoju nastavu i potrebe prema potrebama osoba sa invaliditetom. I ono što želimo da pohvalimo jeste upravo Univerzitet u Kragujevcu, Pravni fakultet, koji je preprošle godine upisalo čak 4 studenta sa invaliditetom. Oni su napravili jako dobar korak tako što su se informisali o potrebama tih studenta i na osnovu saznanja koje su dobili, oni su posebnog asistenta odredili koji će raditi samo sa osobama sa invaliditetom. Takođe su se potrudili da obezbede literaturu za našu slepu studentkinju u formatu koji njoj odgovara, tako da ovo može biti jako dobar primer prakse koji mogu primijeniti i druge visokoškolske ustanove u svojim sistemima kada dobijaju osobe sa invaliditetom u sam taj visokoobrazovni proces. Ono što želimo da skrenemo pažnju svim osobama sa invaliditetom i uopšte široj društvenoj zajednici da visoko obrazovanje ne sme biti samo podvig najhrabrijih. Visoko obrazovanje treba biti dostupno svima i imajući zaista jako dobre iskustva, mi želimo da naši članovi nastave i da se obrazuju i da dostignu najviše nivoa obrazovanja, jer kada mi govorimo o obrazovanju, to je jedan prvi korak ka njihovoj daljoj uključenosti u uopšte sve tokove društvenog života, tako da oni na osnovu svojih kapaciteta koje kroz život nadograđuju i uopšte svojim obrazovanjem, oni stiču više mogućnosti za zapošljavanjem, što je zaista isto jedan veliki problem kada govorimo o problemima osoba sa invaliditetom i to je nešto na čemu mi kontinuirano radimo. Koliko ima slepe i slabovide dece u Kragujevcu? Da li možda imate taj podatak? Mi u Kragujevcu, pošto delujemo, naša organizacija deluje na području 7 opština Šumadijskog okruga, imamo preko 400 članova, što znači da negde jeste jako mali procenat dece, što je nama drago jer je medicina u tim domenima toliko uznapredovala da sve manje imamo slepu decu od samog rođenja ili nastala slepoća od inkubatora. Najviše imamo kasnije slepelih lica, ali ono što nije sporno to da mi obrazujemo i kasnije oslepela lica. Naši članovi se i u kasnijem životnom dobu uče Brajevo pismo, jer im je zaista ono neophodno kako bi mogli
mogli da aktivno čitaju, da učestvuju u svim tokovima uopšte društvenog života i da ih osposobljavamo za samostalan život. Ono što ćemo mi sutra govoriti na ovoj radionici jeste upravo i ta samostalnost slepih lica, šta je ono što im se pruži od tih van nastavnih aktivnosti, koje su to najbolji načini da se oni usmere, da budu aktivni i da budu samostalni. I samostalnost je nešto o čemu mi jako često govorimo kada su u pitanju slepa i slabovida lica i ono šta se mi trudimo da obezbedimo njima. Šta bi svako od nas mogao da uradi kako bi slepi i slabovidi bili vidljiviji u društvu? Svakako put ka jednoj društvenoj inkluziji je razumevanje društvene zajednice i ono što mi radimo jeste kontinuirano podizanje svesti društvene zajednice. Društvena zajednica mora da ima empatiju prema svim članovima svog društva, bilo da su oni stari ili osobe sa invaliditetom ili bilo koje, na osnovu bilo kojih drugih ličnih karakteristika. Ne smemo praviti razlike, moramo da imamo malo svesti o tome da na ulici se nalaze osobe sa invaliditetom, one su aktivni članovi društvene zajednice i da mi kao članovi takođe tog društva ne smemo da ih izdvajamo, nego da oni zaista budu sa nama, pored nas i da ih uključimo u sve tokove društvenog života. Jako su bitne arhitektonske barijere, savesnost samih građana i vozača jeste apel da se poštuju sva pravila u saobraćaju, na ulici, trotoaru, kako ne bismo dolazili do problema da osobe sa invaliditetom ne mogu da se kreću samostalno u našem gradu. Takođe, mediji igraju jako važnu ulogu kada govorimo o informacijama i informisanosti, tako da ovim putem i zahvaljujemo i imamo pohvalu vaše televizije koja zaista prati sve naše aktivnosti i koja pruža podršku u tom smislu da budemo vidljiviji i da se naše aktivnosti zaista budu ispraćene i da im se pruži pažnja kakvu zavređuju. Televizija Kragujevac će svakako sutra prisustvovati ovoj radionici, pa ćemo o tome gledaoce detaljnije izvestiti. Vama hvala što ste bili gost Mozaika i vidimo se. Hvala i vama, vidimo se.